Na samoj granici, gde se nalazi dvorac Kaštel, počeli su radovi na rekonstrukciji ciklocentra. U pitanju je dakle jedna značajna međunarodna investicija, u pitanju su IPA projekti, vidimo ceo posao dobro napreduje, a ja razgovaram na ovu temu, dokle se stiglo i kada se očekuje završetak ovoga. Da, kao što ste rekli, radovi su u toku, ide sve po planu, završetak je januar 2019. ali ovim tempom mi smatramo da nećemo dočekati radove u zimi. Ovo je zapravo rekonstrukcija jednog objekta koji je bio ruglo na ovom prostoru. Tako je, jedan stari objekat koji je bio do nedavno ruglo, sada će se pretvoriti u regionalni centar za cikloturizam. Projekat se zove Tour de Banat i finansira ga IPA. Kada je u pitanju ova investicija, ona je značajna ne samo za našu zemlju, već ovdje će se neki biciklistički putevi ukrstiti, zapravo ovdje će se sretati. Tako je. Iz ovog dela Evropske unije, kada biciklisti krenu duž naše lepe zemlje, ovo će im biti prvo stajalište i ovo će biti prvi regionalni centar za cikloturizam za njih. Imaće priliku da se odmore, imaće priliku da remontuju svoja vozila ukoliko je potrebno i nakon toga mogu da nastave dalje trasom koju su oni predvideli. Kada je u pitanju biciklizam, do Žombolje je vesta staza od Temišvara stigla. Ostaje da Zrenjanin završi zapravo ovde do ove kote. Tako je, u tradiciji naroda s ove i one strane granice je upotreba bicikala i ovde se zapravo uvek vozilo biciklo prema granice do susednog Žombolja. Sada ćemo to podići na jedan viši nivo i ozvaničiti kao i zvaničnu stazu. Kolika je investicija u pitanju? Ukupna investicija je 525.000 eura i ovaj kompleks će se samo ovaj deo prostirati na negde oko 400 kvadrata. I ovdje se nalazi i turistički potencijal i zapravo bit će to sada i jedan turistički kompleks. Tako je, cilj svakog mesta je da što duže zadrži potencijalne turiste. Mi smo krenuli sa tim da će ovo njima biti centar gde bi oni svratili i malo odmorili, ali pravimo jedan turistički sadržaj gde će oni dolaziti sa namenom da bi ostajali više dana. Ovde treba reći da se na ovom prostoru koji se nalazi neposredno uz granicu planira izgradnja još jednog objekta. U pitanju je banja sa termalnim vodama. Uz motel to će omogućiti smeštaj za 200 građana budućih turista, što je u svakom slučaju veliki podsticaj za dalje razvojne mogućnosti opštine Nova Crnja.